SDG brani. Nek, samo da se dere. Ruštu Rejber na golu. A gde je lopta? A lopta gde je? Nema. Ajde, ajde. Cavani u duelu sa Valbuenom. Robben, Robben, Arjen Robben. Dami gospodo, Arjen Robben. Messi sa strane sam, ali on do Cavanija. Cavani. Cavani ide. Jao! Šut! Gol! Kerdis! Kontra napad! E, jao, jao. Cavani, Messi je sam. Robben! Ništa, Robben vam mašuje. Kao i obično. Kao i obično. Tu je Kerdis! Treba da kažem gde ja, da to dobro. Ruštu Rečber, bez posla. Zlatan! Zlatan, ali tu je Cavani! Ne da Ibra. Ibra, Ibra seče! Ibra ekstremno snažna. Kerdis de Gea. Do Ibre, Ibra. Evo ga, Valbuena. Valbuena. Ali, kakav Robben, pas! Robben! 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 Kerdis de Gea, ne da vidim. I pola je Robben. Ajoj, kakav pad. Messi ne može da dođe sebi. Messi se smije. Dobro je. Arjenu Robbenu treba medical support. Sama si dobro, sama. Ljudi to zna, ali upravo je Kerdis de Gea prebacio Robbenu, tako ti treba kad doćeš sam. Neko sam te slomio pičku holandžansku. Četiš. Messi prilazi dvojici komentara. Vidi ga, vidi ga što leži, boli njega, vidi ga. Lionel Messi. Kaže, e neka si pao, da Bog da ti mu to bude čelo. Šta? Šta si rekao? Šta si rekao? Kolega, došli da proverimo šta se dešava sa Robbenom. Ajde. Kamera! Čeka! Kerdis de Gea pokazuje nešto, neke znakove, međutim... A neka simulacija nešto, nije bila simulacija, ne. Probena sve regularno. Probena patrona vas mi mohne. Jedi bre govno. Robben, da li je Robben dobro? Evo idemo na close-up svima. Kerdis de Gea, da li je istina da si izjavili Robbenu tako ti treba kad dođeš sam? Ajmo, jel'o, Robben, Robben leži nepomično. Ajmo! Kerdis, ne. Samo Rehea negdje. Ne. Kerdis! Degea na golu, Kerdis Degea! Samo naši igrači, neko je njegov. Majke! Fair play, fair play, to se zove fair play. Ruštu Rebre ide polako prema golu. Sprema se za novi napad. E, a bolje ovdje, na to da se odine. Ovo je crveni karton. Robben kaže da ovo trebalo da bude crveni karton. Sudija se ne slaže. Messi se okreće prema komentatorima i Kevin. 412 megabajta. Tako je, sin. Ma bubu jebem, 3 minuta snimam. Ne mogu da nađem, ne znam da se smanji rezolucija. Jebi ga. Ibra, jo, kako je prešao Cavanija, sramota. Lele i Robbena. Jo, nema nikog na drugoj strani. David Luiz je zakasnio. Ali tu je, ko je, jem je koji, brate? Ne! Ruštu Rečbek. Do... Cavani, ali Kerdis siguran! Kerdis siguran! Si prilično traljavo. Kako se ovo si rekao? Koga? Ko je ovo? Ko je ovo? Ko je ovo? Ovo je Valbuena. Valbuena! Valbuena! Valbuena ide sam! Ali tu je Zlatan! Tu je Ibra! Zlatan! E, jebi ga. Na drugu, međutim, Ruštu siguran. Ne toliko kao što smo svi mislili. Matije Valbuena! Šut! Valbuena. Šut! Valbuena! Jo, jo, jo! Valbuena, međutim, Zlatan, Zlatan, ništa. Lopta dolazi do Zlatana Ibrahimovića. Živa u Ruštu Rečbera. Seče David Luiz. Tu je Zlatan, međutim... Ali tu je Robben, vraća se iz mrtvih. Arjen. Ulazi mu Lionel Messi i kaže da baci. Ali Arjen može sam. Arjen može sam. Ariel. Ariel. Sećaš, brate, Ariel? Jo. Ajmo, samo jako. Samo ošto. Zlatan Ibrahimović ima lopu. To je bilo dobro, dobra rečenica, Messi, dobra. Što je pokrug? Ali, Robben! Evo ga, Robben! Jo, tu je Messi! Leo! Leo!
bra, bra, Messi, bra, bra, sigurno. Bra, bra, bra. Kad Robben ne može, tu je Messi. Popravi, jebi. Ajmo stran, ajmo stran. Šta je rekao sad? Popravi, jebi. Jo, Edison. Kavani. Edison! Kavani. I 2-0. 2-0. 3, a? 2-0, izvite. 3-0 na Marakani u Rio de Janeiro. O, Bože. O, Bože, o, Bože. Gde nam je Isus, brato, ne? Tu je ono, vidiš ono? Aha, aha, vidi, vidi, vidi. David Luiz. Kerdis brani nešto. De Gea. Evo jedna zanimljiva informacija o Davidu Luizu. On je izjavio da 27 godina nije imao seks. Odnosno da je i dalje nevin. Pa rekao je da... Jebi ga. Kaže da je to zbog religioznih razloga. Aha. Ali tu je prilazi na metu Edison, na vani, Edison. Na drugoj strani je Lionel Messi. Jo! Petom do ruštu Regbera, Regbera. Regbera. Jovan, ovaj. Jo. Arjen Robben hoće sam. Tu je Ibra. Tu je Ibra. Ibra. Pa će dobaciti. Hoće. Jo! Luis. Ali Ibra je tu. Nije Ibra. Ibra. Luis. Jo! Luis. Jo! Nešto na foru Serhije, ovog penala Serhija Ramosa. Sećaš penal taj? Kako je to penal bio? Penal za pamćenje, brate. To je bilo nebo. Ti kažem ja, jesi. Bra! Kaže Robben, bra! Ali tu je Kerdis! Tu je Kerdis De Gea! Tu je Matija Bogdana do Ibrahimovića. Koji je samo 3 gola primio večeras. Edison Cavani. Kerdis De Gea do Ibrahimovića koji je... Zlatan! Zlatan! Messi, ali to je Messi, Messi! Ovo sam podrignu. Da. Messi! Messi! Seče to Matija Valbuena. Valbuena šalje! Arjen Robben! Kakav potez! Sudija sudi žuti karton. Evo ti ga, bro. Javna opomena za Arjena Robbena. Yes. Što drugačije kaže ono sudija? Šta kaže? Kako druga reže sudi? Ne znam. Druga reže sudi, ne znam. Joj, brate. Ne mogu se. Kakav dupli pas. Ne znam, nije ni važno. Valbuena preko gola. Bilo je to blizu. Ali opet. Ali opet, Messi je sam. Messi, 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 jao, dode do Robbena. Ali Kerdis siguran. Ne primalo. Kerdis De Gea, kreće sam, kreće sam. Jao, gde ćeš te široko mnogo. Malo mokra lopta, ali ok. Prvog je trećeg gola dok je Messi postigao drugi go na ovoj... Go. Ali Zlatan, ništa. Tu je Ruštu Redžber. Ruka, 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 ruka. Nije bila ruka, ne, a? Neka pa ne traže bolu. Pa dobro. Messi. Messi. Messi, Messi. Kerdis De Gea. Kerdis De Gea. Siguran. To Valbuena. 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 David Luiz. David Luiz ima loptu. Zlatan. Kaka. Dupli pas, ali... Kako si rekao? Ruštu. Ruštu, ruštu Red Bar siguran. E, taj. Zavoli komentatore da kažu nešto sebi, ipak su to stari asovi, jednostavno sa stolicama, to je Andri, ima Kjelala. Jo, kakav gol! Arjena Robbena, šta je bilo? Kerdis De Gea prima ponovo. Kaže, ovo četvrti nije gol. Moj dan. Četvrti dan, a? Kaže dan. Dobro, brate. Točno. Ovo nije moje veče. Kaže, Kerdis De Gea. Međutim, David Luiz. David Luiz. I dalje. Messi, Stefan Edorian, De Gea, Kerdis. Baca do Cavanija, Cavani! Cavani, ali tu je Kerdis, De Gea, siguran. Kerdis, Kerdis, De Gea. Stefan Edorian. Puno ime. Komentatori čuli malo pre. Jesmo. Zamolio nas je Ruštu Redžber da kažemo nešto o sebi. Mi smo stari jasovi Thierry Henry i Claude Makélélé. Claude Makélélé. Tu je Ruštu, Ruštu! Dobar šut, dobar. Ruštu Redžber. Ali da se napravio Marakane, možda bi dao. Turski golman onaj sa Pocahontas. Pocahontas. Sine, ta je bio najbolji. Jeste bio. Posle Davida Simena. Koga? David Simen, on je branio za Englesku. Aha. Da su tiša. Gleda komentarim, nisam ja ta informacija. Tu je David
Luiz ima loptu. Ali tu je samo Arjen Robben koji kreće. Robben rola. Jo, Valbuena ispao. Ali tu je Zlatan. Tu je Zlatan. David Luiz. Odluči se Ibra i evo gol! Edison Cavani ponovo strelac. Ne, autogol, brate, autogol. Autogol Edisona Cavanija iz. Ja, hat-trick. Preko nove tehnologije zvane gol. Gol. Linija. Kamera. Dobro. Ali tu je siguran Cavani, prodire po desnoj strani. Robben subacuje, jo! Robben, hvala Bogu, pa je go 7 metara. Robben ga je promašio celo. David Luiz ima loptu. David Luiz i dalje. Ali tu je Ruštu, gradi se. Messi! Edison Cavani! Da li će to biti četvrti gol? Jao, David Luiz igra Valbuena! Ovo više ne vredi. Prilično traljavo od strane francuskog reprezentativca. 1.5 giga. Edison Cavani ima loptu. Cavani. Međutim, ne može se pored Ibrahimovića tako lako. Zlatan. Tu je Messi. Messi, Kerdis, De Gea siguran na golu. Ipak je to bravo, Kerdis. Messi, Kerdis, De Gea brani to svojim obrazom. Dobro, ajde, jeste sad. Seče Redbe. Ti si dalje Kerdis, to je važno. Kerdis, De Gea izbija loptu. Ajde, izbij više, Mamutin. I evo, Valbuena. Kako se zove lik? Matije. David Luiz je pored nas, odlučio se za šut. Pa tipičan Francuz, da. Tu je Jovano Robben. Ali tu je Cavani. Robben se... Jo, kakav pas! Ali David Luiz. David Luiz. Luiz, Valbuena loptu. Dobio loptu Valbuena. Nije Valbuena, nego Valbuena. Valbuena. To je rako. Pa šta te briga što sam odlučio? Bravo! Znači, bolje Bože, ovo što si mu ukrao loptu. Šta smo se stišali, kolega? Progovori nešto. Zabolilo me grlo kolega od ovolike vike. Isto, brate. Messi u pozadini, šta se ovo dešava? Messi ne ide u napad, mora da mu je Rusko... To je čudo. Dosta je bilo jedan gol. Valbuena, joo! Kakva greška! Kako si rekao se zove? Ruštu Redžbe. E, baš taj. Velika greška za takvog velikog golmana. Strašno. Robben ima loptu. Robben. Traljavo do Valbuene. Ali tu je Cavani! Kerdis kreće se malo moliti. Cavani ekstremno snažno jer... Bravo, Kerdis! Ko je Radovan i Valbuena? Jeste. Očigodno. Ako se tako zove. 1.20 m. 1.60 m je moj kurac. Nećemo sad o tome. Nećemo o moje visini. Jeste, ali David Luiz, da li će... Ja, kakav pas za Zlatana. Zlatan izbacuje Arjena Robbena. Ali tu je... Jao. Koji je rezultat, brate? 4-2, ja mislim da opetam kolega. Ja mislim, ali nisam sigurno. Tu je Rušt. Baca Robben ovaj Cavaniju. Međutim, to je iskusni David Luiz. A mogu si... Kako preskače samo tu ogradu Edison Cavani? Nije uspeo da uhvatiti. JBG. Kako smrdi ovo drvo kad se natopi. Kad se već pomenuo, jest. Pistom mater. Ruštu Redbar, da će šutnuti na gol? Hoće. Jo, dobar pokušaj. Ovo je bilo blizu, solidan pokušaj. Da iznenadi Kerdisa De Geu, ali... Ipak je bilo malo previsoko. Valbuena. Ibrahimović. Tu je Zlatan. Ali Arjen Robben. Ne da Ibra. Ipak se spetlja i ponovo pada. Ponovo je na zemlji. Ali... Evo reklame. Ajde reklame. Peve nešto s ovo reklame, brate. Potoklju ja znam. Bravo, Marko, bravo.
E, tako. Roben, prilazi komentatorima i kljuju. Jeste, sram je ga bilo. Ja sam pitao, za lopta on kaže da je lopta kući, da niko nije niješ. Ne znam ja, ti si ukro. Opet ovaj ukriš. Ne znam ja, ja sam to čuo, ja ti pričam šta sam čuo. Ti si ukro loptu i to je to. I to je to. Sa mnom nema... Ali, poigrava se Cavani sa kompletnom postavom. Pričate vi što hoćete, mi to mi ne znamo. Cavani. Cavani ide po sredini ter... Pardon. Po desnoj strani. Messi! Messi! Robin! Ali Robben! Izvanredna zaštica. Treći gol jeste, ja? Treći gol Arjena Robbena. Gospodine Robbene, ko je ovo vaš gol na ovoj utakmici? Ne treći. Znam toliko da brojem, vidim. To je odgovor koji smo tražili. Znači, prestigao je ovim trećim pogodkom Hamesa Rodrigueza. Koji je trenutno s nama u... A ja sam Manarin. Slušam što. Nisi, ti si Hames, ti si Hames, brate. Ti si Hames. Pita me zašto ne igram danas. Gospodine Hames, sa velikim H, zašto ne igrate u večerašnjem meču ovih velikana svjetskog fudbalskog prvenstva? Povredio sam se na zagrevanju. Ha, ha, ha. Kao stani kedira. Messi! Šta vam se desilo ako to nije tajna? Šta ste povredili? Meniskus. Aha, znači, dobro. Koleno otišlo. Desno, levo. Levo. Moja noga ja, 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 ja. Hames je levo, levo noga. Jeste. A Neymar nam je trenutno u bolnici, on se trenutno bori za život. I zbog njega, kako svi tvrde, Brazil izgubio od Njemačke sa 7-1. Nisi uopšte dirao rukom Vanča. Tamo je bio indirekt, ali međutim, yes. Pošto igrači kombinovanog tima Turske, Argentine, Holandije i... I tako dalje, i Francuske, nije Francuske, nije Francuske. I Urugvaja, i Urugvaja, Kavani. Indirekt, igra se nastavlja. Dok je na drugoj strani... Čekaj, odakle De Gea, odakle De Gea? Ne znam. Kerdis, odakle si? Odakle si, ej? Ma jedi govna bre. Odakle si Kerdis De Gea? De Gea, odakle? A puši mi bre kurac, iz Holandije. Jer ja mislim da je iz Holandije. Iz Holandije, a? Španac. Španac, a, kako Španac? Znači, Španija, Švedska, Francuska i Brazil. I Brazil. Brazil, a Srbija nigde. Srbija, kao i obično, nigde u svemu ovome. Ove godine. A nije bila ni Švedska, ali nema veze. Nećemo tome sad. Ibra je u pitanju. Ibra je u pitanju. Veliki... Ja, Robert, za malo. Za malo glavom, što mu nije jača strana. Ali De Gea, Kerdis, Štefane Dorijani, kreće. Kreće sa... Džinobili, da. Do Zlatana. Nema nikog na golu. Da li će to iskoristiti Cavani? Robben! I to je to. To je to. To je to. Četvrti gol i tako je skroz. Četvrti gol Hamesa Rodrigueza. Arjenu Robbenu fali još jedan god da postane vodeći strelac svih vremena na svjetskom prvenstvu. Na svjetskom prvenstvu. I Klosa da zajebe. Znači Klos ima 16. Arjen Robben takođe. Molim. Arjen Robben 4. Šta si rekao, Kerdis De Gea? Sam sam bio De Gea. Dobro. Ginobili De Gea. Kerdis Edurian Štefan. Belu. Kakav centar šut, ali ja, De Gea ali opet kreće. Kreće. Prošli napad, kada je tako krenuo van gola, ekipa je primila gol, ali sada sigurno ispravlja svoju grešku. Ajno, Desi će izvesti ovaj aut i pitamo se da li će da bacite golman u ruštulju u ređu. 2,3 giga cepamo i dalje. Jebem ti kameru da ti jebem u pičku. Cavani je tamo sam na drugoj strani, da, izborava se nekako. O, jo, dobar Robben pokušaj. Robben nije očekivao da će ova lopta domaštiko. Ali David Luiz siguran. David Luiz... Fali mu malo kose, otišao do frizera, očigledno. Svi do to, one gole slomanjaka, vrati. Kako je to bilo u meći, kako je to u meći bilo, ej. Messi izgovorio je neko ime koje nam nije poznato. Koje nam nije uopšte poznato. Messi izgovorio solo. Pitam se ko bi to mogao da bude. Pošto ali verovatno je mislio na Arjena Robbena koji je bio sa te strane, tako da... Valbuena i... Jao, Zlatan, ali... Ali ruštu se... Ruštu... Kako je ovo gusto bilo sad? Ali Robben... Robben ne prima loptu. Šta je ovo bilo, brat? De Gea, Ibra. Jao, izbacuje ruštu. Finte Robbena.
Hajde, Kerdis, idi na golu. Kerdis De Gea ušao na golu. David Luiz je ušao na golu. David Luiz je ušao na golu. Ušao na golu. Ima to veze s vezom. Jeste. Valbuena. Šut! Po 12. put večeras. Šut ka golu. Druga korna. Šut ka golu. Messi. Ka golu. Ka golu Rušture. Ne njega. Ka golu. Ka golu. Ibra! Ruštu siguran. Zlatan. Zlatan. Ali Robben ne da to, ali opet Zlatan. Zlatan. Probija Ruštu. To je Valbuena. Jo. Jo, Cavani. Cavani je pao. Cavani je pao, ali ustaje to. To je ta čvrstina. I napušta teren. Izgleda ovo. Dobro. Jubrat. Ali je sevnulo. Sad će nas rokne nešto. To nas Bog slika, ti kažem ja. Idemo u kući. Idi. Pozdrav. Radi pozdrav. Šta radi gdje ima voda? Radi joj nije. Ne radi. Kako ne radi? Ne znam ni koliko sati ima. Ne znam. Uglavnom ja snimam 27 minuta, ne znam koliko sati ima. Sada ću vam kažem koliko sati ima. 9.38. 20 do 10. 22 do 10. Marko, idu i vidim. Da li će se utakmica prekinuti? Edinson Cavani dolazi na... Ali vraća se ipak to. Ne. Ipak ne, to je borbeni momak koji ne zna da odustane. Noga Edison mu je polomljena kao što vidite. Visi. Ajde čuti, brati, ajde da se... Da li ste čuli šta je rekao Arjen Robben? Kaže kao Rocky Bilboa. To je novi filmski junak, nastao u 21. veku, na prostorima Vladimirovca. U filmu ga glumi Filip Stojan, koji trenutno igra kao Edinson Cavani. A režirao ga je... Režirao ga Ruštu Ređbe. Ne, je Jovan, brate. Jovan. Jovan ga režirao. Ko je režirao? Jovan. Robben. Da. Arjen. Ne. Sova je za specijalne efekte. Valbuena do GG. Jo. Ali Cavani sa slomljenom nogom vraća mu loptu. Tu je Arjen. Ne zna da doda. Arjel. Ne zna da doda. Ipak, što se ovo desilo? Robben je čudo, pas u pravi. Čudo. Jo, kakav pas. Makazi se Robbena. Međutim, promašuje, ustaje. Ustaje. Jao, kako iskusno. Tu je Messi. Messi se poigrava sa Valbuenom. Ali tu je Kerdis. Pa pored njegovog dupe tako može da prođe, si normalno. Messi se žali da mu je noga slomljena. Polkoš. Molim. Rocky Bilboa. Rocky Bilboa. Zlatan. Zlatan, ali tu je Bilboa. Tačno u dupe Robben. Tu je De Gea. De Gea. Jo, jo, jo. Messi. Kerdis De Gea. Izvanredan. Izvanredan. Malo je reći izvanredan. Mala je to reč, ali tu... Jao! Ruštu, gde kružiš? Jesi ti normalan? Cavani. Cavani. Arjen Robben mu je skroz sa leve strane, ali Cavani može sam. Cavani može sam. Tu je ali tu je Messi. Messi! Messi! Do Robbena, Robbeni! Jao! Hvata, David Luiz. Hvata, odlična lopta Lionela Messija. Međutim, Ruštu. Cavani. Cavani dalje, samo je Arjen Robben, ali ne. To je ipak Cavani. Siguran Luiz. Još sigurniji. Ruštu Ređbe. E taj. Kakva lopta do Cavanija. Cavani prodire po desnoj strani. Cavani. Pas do Messija, ali Luiz siguran. I odmah kontranapad, ali Sola se, pardon, Robben se tu isprečio. Ostao sam bez teksta. Robben je ekstremno brzo. Za njegove godine može se tako reći, da. Ja mislim da ipak frizura u pitanju. Ali, a kad već govorimo o frizuri, šta reći za frizuru Kerdisa De Gea? On ide malo koji... reći, šalo na stranu, malo. I Zlatan! Prvi gol večeras, Zlatan. Drugi kolega, prvi. Drugi pokazuje Zlatan. Prvi je bio autogol. Da li pokazuje drugi gol ili pokazuje nešto na foru pis? Šta ti misliš? 3-4, ja mislim da je on gol. 3.
Tri imate, tri, tri. Balbuena je dao jedan i Ibra je dao dva. Jeste. Odnosno, Cavani je dao vama jedan. Da, Cavani dao jedan. To, to, to. Autogol. Autogol. Ali sigurno Cavani, međutim... Jo, međutim, De Gea. De Gea sa njegovom kako frizurcom. Kako pazdo, Balbuena! De Gea sam, De Gea sam! Kako primanje lopte, ali rušto. Čisti to, rušto red. I evo odna kontra napad! Međutim, Ibra je to, Ibra je to. Tu me Balbuena. Valbuena je sam i kreće sada u napad. Valbuena! A zašto, brate, De Gea ti bio sam? Ne, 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 ba dobro, brate. De Gea bio sam i dalje. Ju, jebote što seva, je. Jao, Cavani! Kakav prodor Cavanija! I njegov, koji gol? Koji gol danas? Četvrti gol. On je bio jedan autogol i tri. Četvrti gol. Odličan, odličan, odličan Edison. Odličan je Edison, odličan. Zlatan Ibrahimović do De Gea, De Gea, De Gea! Jao, evo ga De Gea! Kerdis, Stefane Dorian De Gea! Ginobili! Stefanobili. Odličan si mi bio, e. Robin. Ne može da veruje šta se upravo desilo. Ulazimo Messi u 27. minut ove utakmice, veoma neizvesne, Robin, veoma neizvesne, David Luiz, Cavani se isprečio, Cavani, ne, 26, 7, Ibra, Ibra, jao, hat-trick, hat-trick, Zlatana Ibrahimovića. Ovaj igrač je švedski reprezentativac. Jedini igrač na ovom terenu koji je igrao na svetskom prvenstvu, to je vrlo zanimljivo reći. Da. Da. Malo ljudi to zna, ali zato što švedska nije nema tim. Ove godine nema na tim. Svetskom prvenstvu. Bukvalno ih vuče samo kao mladi Zlatan. Kao ni Turska, ali je Ruštu Rečberg to sam zaboravio. Kombinovanu reprezentaciju. To sam zaboravio. Ruštu Rečberg. Pokušao je sa pola da da gol. Ulazi Malenić. Na stadion! Malenić! Penzionisan iz Zinedine Zidane i Luis Figo! Ha, ha, ha. Messi izvodi slobodan udarac. Messi, De Gea u aut. Koliko ima? 3,5 giga. 3,5 giga! Moraš ću to lepo na kompu, lepo tako. Ovo, Jifi, od 4 sata film, 3,5 giga. Jebi ga. Zadaj u krovok ti dušo. Da. Ja bih mislio da je bolje da se malo odjavimo za trenutak.